Kolo srpskih sestara Kruševac i ove godine u oči Božića organizuje tradicionalnu akciju prodaje pšenice i badnjaka. Prodajni štand biće postavljen 4., 5. i 6. januara ispred Kruševačkog pozorišta, a članice kola dežuraće od 10 do 17 časova. Prikupljeni novac biće upotrebljen za lečenje devojčice Kristine Blagojević. Kolo srpskih sestara iz Kruševca petu godinu zaredom uoči Božića organizuje humanitarnu prodaju badnjaka i božićne pšenice. Ove godine sredstva koja se na taj način prikupe biće namenjena lečenju naše mlade sugrađanke Kristine Blagojević, 16-godišnje devojčice, koja je pomoć potrebna za nastavak lečenja u Turskoj. Sestre će svakog dana ovde ispred pozorišta gde nam stoji štand biti dežurne od 10 do 17 časova i tako će biti 4., 5. i 6. Od sutra na štandu će sa nama biti predstavnici Razvojnog centra Srbije koji će pomoći i prikupljati pomoć zapravo za lečenje devojčice Katarine Arsić i molim naše sugrađane kada budu krenuli da kupuju badnjake i božićnu pšenicu, da to učine upravo na ova dva štanda. Time će uoči praznika učiniti jedno veliko humanitarno delo. Ovom prilikom upućen je poziv sugrađanima da kupovinom badnjaka na štandu Kola srpskih sestara koji je postavljen ispred pozorišta podrže ovu humanitarnu akciju i na taj način doprinesu bržem prikupljanju sestava za Kristinino lečenje. Kristina Blagojević je 2005. godište u izuzetnoj teškoj situaciji i obzirom da je njeno stanje alarmantno, zahteva hitnost u borbi za njen život. Udruženje građana Prava žena juče organizovalo turnir u malom fudbalu, a sav prihod namenjen je za lečenje Kristine. Na ovoj humanitarnoj akciji prikupljeno je 210.410 dinara.